Съчекай, не прелиставай далее, драга сестро. Желим сада да се помолим за тебе. Ово nije случайно Бог жели да danas čuješ ove reči. Dragi Bože, ti znaš njene borbe bitke koje vodi, brige koje nosi, bol koji krije i silu koja joj je potrebna. Čak i kada se osjeća slomljeno i prazno, ti vidiš njeno srce, poznaješ dubine njeni boli i nikada je ne ostavljaš. Ti si njeno utočište, njena snaga, njena uteha i njen vodič. Kada ne vidi izlaz, ti ga stvaraš. Kada ne nalazi reči, ti razumeš njeno srce. Bože, molim te, pодари joj snagu da se suoči sa svim izazovima. Daj joj mudrost da donosi odluke koje su po tvojoj volji. Pодари joj mir da u teškim trenucima veruje u tebe. Pодари joj hrabrost da voli. Oprosti i izdrži. Čuvaj njenu porodicu i one koje voli, izleči njihova tela i duše. Neka tvoje svetlo uvek osvetljava njen dom. Bože, obećavam ti onače deliti ovu molitvu da bi ti mogao delovati kroz nju. Napiši Amen. Ako želiš da se svakodnevno moliš za sebe i svoje najmilije, da primaš snagu i utehu za sve izazove, pridruži se grupi Svetlost pravoslavlja gde se svakog dana molimo zajedno. Hvala što ste sa nama.